Mi smo od utakmice u Leskovcu počeli da padamo u formu, doživjeli smo i jedan igrač doživio povredu i od tada smo nekoj bili u padu forme. Znači imamo obavezu da igramo dobru utakmicu, dužnici su nam i da damo svoj maksimum da je dobijemo. Sigurno da će oni doći sveži, jer su imali više dana odmora, ali nadam se da ćemo smoći snage da igramo još jednu utakmicu u nizu i da odemo na neku pauzu. Pretpostavljam da će biti pauza, ali je pauza za kup i ne verujem da ćemo imati ništa za sledeći vikend, tamo možda tek 25.6. će biti prva utakmica. Mora bude puna koncentracija, moramo neke stvari da popravimo koje su bile loše ove poslednje dve utakmice i nadam se dobrom ishodu.